posle napornog dana putovanja do Jagodine, pa onda obilaska opštine, gradonačelnika, muzeja, zoološkog vrta, crkve Svetog Jovana Krstitelja i posle obilnog ručka u hotelu Tigar i restoranu Tigar, pa mora se popravi šminka, mora se popravi frizura, sve je palo. Srećom, u dobrim smo rukama, nalazimo se u salonu Vigo i evo ovde ćemo u Jagodini da se lepo sredimo i bit ću lepša nego kad sam došla. Zar ne? Ćemo se. Tako je. Ovde su svi lepi, vlasnica i vlasnicina ćerka koja se jako vešto bavi šminkom i šminkanjem. Hvala. Kako se zoveš? Anđela. Anđela. Anđela će sad biti zadužena za moju lepotu. Ajde da radimo. Mi privodimo naš posao kraju. Anđela je uradila dobar posao. Mi smo uradili jednu neobaveznu kuđu. Da. Fenomenalno. Sviđa mi se. Kad se ovako sve doterate i sredite, pred sam izlazak iz kuće, ne zaboravite da uradite dve stvari. To je krema za vrat i krema za ruke. Tu je doktorka Jana. Sad ću od nje to da uzmem. Jano! Sad ćemo mi... Daj mi nešto za vrat, molim te. Ne mogu među one mlade devojke, a vrat mi nije kako treba. Jel' tako? Pa mislim, ja ne izađem iz kuće da ne stavim na vrat nešto. Kako me našminkala? Fantastično. Mnogo ti je lepa i punđa. Ideš večeras na neku žurku? Idem. Lepo, divno. Ali treba stići do Beograda. Daj mi samo malo mi prsni. Two drops. Da, ovo ti je jedna fantastična krema koja ima lifting efekat. Dobro. Znači, to je totalno prirodna naša krema koja ima šantalovo ulje, znači avokado, jako puno hialurona. Moram ti kažem da su kreme naše totalno prirodne. Znači, mi imamo proizvodnju koja je fantastična, znači podiže mišićni tonus, daje veliku svežinu, veliku jedrinu i veliki sjaj. Ono što mi nam je jako bitno, kremu moraš da mažeš i ujutru i uveče. I to treba čovjek da shvati kao terapiju. Ne pričam za tebe. U mojim godinama i tri puta dnevno. Tako je. Ali ne pričam za tebe. Oni su morali da shvate klijenti da istu tu kremu mora da koriste duže period. Znači, treba da bude 2-3 meseca da bi imao efekta. Ne da se miksuje jedan put ovo, jedan put ovo. Prstim još malo na ruke. Da, izvolite. Samo jedno. Jedno je dosta razvršta. Da, drži malo mikrofon. Hvala. Dok ja malo utrljam ovo ruke. Hoćete još nešto da radim za vas? Ovo sam ja videla od mojih koleginica koja su mlađe od mene, znaš. Kad uđu u studio, pred ulazak sam u studio, one namažu ruke. Tako je. I specijalno kad je neka jaka krema što ima puno hialurona, izgleda lice, znači ne naboran, izgleda onako sveže jedro. Postoje takve kreme koje imaju efekat sat, dva ili čak i 24 sata. Ali, znači, nije to za lečenje, to je ona kao urgentno kad idete negde napolje, kad izlazite negde. Ono što smo rekli, treba kontinuitet, treba stalno, znači, da se koristi tečnost, da se koriste kreme, terapije, znači, da budu blagovremeno, znači, i da čovjek se ne opušta, a onda prolongira tako mnogo starenje. E, vidite, zbog toga uvek gde je Jana, tu je gužva neviđena. Evo, ja sad ne mogu da prođem kroz salon. Sad ćete da vidite ko sve ovde sedi i šta se sve ovde radi. Hvala veliko, Suzana. Hvala. Volim ja tebe. I ja tebe, moj Suzi. Lude zene. Da vidimo šta se radi ovde u salonu Vigo.
u sred Jagodine. Pazite, Jagodina je jedna čudesna varoš. Ceo svet prođi i u Jagodinu dođi. Goco, šta si ti radila s ovim devojkama? Recimo, ovo može da bude večernja frizura, može da bude frizura za venčanje. Ovo je sa ovom lepom, prelepom diademom. Ja sam oduševljena diademom i uopšte sve kako izgleda i model, i haljina, i šminka, i frizura. Pogledaj samo ovo, šta je ovo? Šta si ovo uplitala? To je trend za 2017. Stalno neki i ukrasi u kosi, i pletenice kao detalji. Ovde imamo jedan drugi model gde smo mi radili, ovo su afričke lokne koje su trend za 2017. Inače, devojka ima potpuno ravnu kosu. Koliko sati je potrebno da se naprave te lokne? Pa jedno dva sata, minimalno. Izgleda prelepo, ona to lepo nosi. Stvarno, mislim da je odlično i stoji. Gde ćeš ti večeras sa ovakvom frizurom? Idem kod drugarice na 18. rođendan. Pa to će biti velika proslava. Da li ćeš biti najlepša? Nadam se. Ja ne znam gde ste skupili ovolike lepotice. A ti hoćeš skinuti večeras tu diademu? Ajde skini je pa je daj meni. Pa ne znam, razmislit ću. Ne znam da li će Goca da dozvoli. Razmislit ću. Ili izlaziš negde posle ovoga? Da, večeras, na večeru. Pa ću isto tako moći da mogu i bez diademe, a mogu i sa diademom. Molim te sa diademom. Ja mislim da je diadema san svake devojke. Ja bar mislim, ono doručak kod Tiffany-a. Ovde smo radili hollywoodske talase koje Sofija jako lepo iznela. Mislim da se i vama dopadaju. Ona je za svaku priliku zgodna varijanta, inače jako aktuelna stvar. A i ona je zgodna. Kako si rekla da se zove? Sofija. Sofija. Reci mi, kolika je potrebna dužina kose da bi se uradile te hollywoodske lokne? Pa najlepše to izgleda na nekoj dugoj kosi i koja je već pripremljena za to, tako da ta kosa može da iznese još... Moja nije dovoljno dugačka, da? Pa nije. E pa eto, hvala, kao što vidite, ovo nije samo salon lepote, ovo je prosto jedno mesto gde počinje magija. Uđete kakvi uđete, a izađete nestvarni. Evo, recimo ja. Hvala. Mi radimo stalno na sebi, usavršavam se što u zemlji, što u inostranstvu, idemo, posećujemo seminare, tako da smo stalno u toku i u trendu. Zato ste vi Suzanin izbor. Videćemo se još. Hvala.